opšte je poznato da stari zanati izumiru. Kakva je situacija sa zanatlijama u Šapcu? Pričat ćemo u večerašnjoj emisiji Gost Kopernikusa. A na tu temu pričat ću sa Dragicom Simić, obućarkom, i Mišom Živanovićem, krojačem. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Dragice, evo, vi ste mi rekli da ste 36 godina bavite obućom. Odakle uopšte želja za ovakvim zanatom? Vi ste inženjer kožarstva, je li tako? Da. Kako ste počeli da volite obuću i na koji način ste počeli da radite? Pa kao dete još. Mislim da to malo ima i presudnoga u svemu tome. Kod mene su u familiji i sa očevi sa majčine strane obućari. Dva strica su mi obućari i ujak mi je obućar bio. Malo druženje sa njima, to je preraslo u neku ljubav. Zavodala sam tu kožu, samo me interesovalo taj sam rad, ta obuća. Pisala sam prvo srednju školu ovde u Šapcu, pošto ja nisam iz Šapca, sam iz Loznice rodom. I posle završenja srednje škole upisala sam višu školu u Beogradu, u Brankovoj Gori. Tako da, samo sam još malo dodala na ono što sam. I posle svega toga sam počela da radim kod nas u fabrici. Tad je se zvala Cale, koja je bila pomoćno odeljenje Borova. Kasnije smo prešli u sam naziv Borova. Jedna žena u ovako, da kažem, i grubom zanatu. Je li to neobično? Da, jest. Jako neobično i što to gledaju malo ovako. Na početku je bilo jako teško. Da se izborite, prvo da pridobijete mušterije, dobijete njihovo poverenje, da to što vam daju, da ćete da ga uradite onako kako treba. To što u našem gradu, grad poznat po zanatu, gde jako mnogo imamo kvalitetnih majstora, dobrih majstora, muških majstora, jedna žena, teško. Ali uspela sam, ipak svoj rad je pokazao, trud, u stvari. Zanatom da bi se bavili, morate da ga volite. Ako ga ne volite, nema uspeha. Vi ste to pokazali svojim kvalitetom, je li tako? Baš tako. Mišo, evo, kada vam kažete da se vi pridružite, od kada se vi bavite krojačte po zanimanju, sada ste u penziji, je li tako, ali dalje krojite i šijete. Kada je to počelo sve? Pa to je počelo, na zanat sam došao 52. godine. Dobro. I završio sam 55. kod majstora Pavla i Dragutina, Pure. To je bilo tu sad i ono, robna kuća. To je bila prva radnja krojačka. Zato je tu bilo radnica sve jedna do druge. Tako da sam kod njega radio dok nisam završao zanat. Kad sam završao zanat, onda sam prešao kod Midije. To je bilo preko puta kuće, a i on je neka daljna familija. On ženio se sa nekom rođakom našom. Tako da sam tu bio i dan i noć. To je, što kaže, dođeš ujutro u 6, a i dađeš u 10, 11, 12. Da. Kako je bilo tada izučavati zanat? Pa, to je bilo već usavršavanje. Izučavanje je bilo malo teže u početku. Kod majstora Pure, Pavlovića Dragutina. Nije bilo lako. Čim pogrešiš, bilo je svega. A dobro, bilo je greške. Šta sam ja bio 12-13 godina dete, došao sam mlad, došao sam pre vremena na zanat nego što bi to trebalo, jer trebalo da bude baš 13-14 godina, tako da su mi malo prepravili godine da mogu da se upišem. Dobro, kasnije? I kasnije, kad sam završio posle 3 godine, onda sam jedno kratko vreme, koliko je bilo obaveza, radio kod njega, kod majstora, posle toga, pošto nismo se slagali, bio je malo drskija, tako, a dobro. Majstor je majstor. Da. I onda sam prešao kod Migi i tu smo radili, bilo nas je 5-6 u jednom odelenju, manjim ovako. Bilo je posla puno, radilo se dan noć. Po 3 mjeseca unapred primiš odelo pred novu godinu ili pred 1. maj i tako da te praznike. Šilo je se mnogo odela i bilo je štofova, razne radnje, pa desetak fabrika naših je bilo i to odlične štofovi. I šilo se to
većinom redko ko da je kupovao konfekciju zato što je hteo da to bude kako oni žele i da ja znam. Po meri, je li tako? Po meri i boja i to sve. Mm-hmm. I tako da je bilo mnogo posla. Mnogo smo radili, mnogo smo, mislim, provodili vremena. I bilo je momenata kad baš jedan direktor obnove šio je odjel, to je bio Krupanja iz tog Bora, ne znam kako se prezivao, i on šije i mog majstora je zvao doktor Migih, zvao je doktore. I jedan oficir, ne znam šta je bio, major, general, nemam pojma šta je, pitao ga je, gde si šio to odjel? Pa kaže, koji majstor nije, kod doktora Migih je tako ga zvao. I on dođe i donese štof da saši odjelo. I bili smo pretrpani. Pita jednog radnika, što je bio jedan od najboljih cike zvani radnik, to je bio eksperta. Mm-hmm. On je, pa najbolje bio u Šapcu, dobro, radnik. Pa kaže njemu, šta da radi sa čovjekom, da li da primimo? Pa kaže, primi, smuhat ćemo nekako, nekim pogrdnim jezikom je kazao. A ovaj je to čuo. Je li to bilo odjelenje ovako, a tamo se pare bilo gdje je mušterije. Dobro, mušterije. Ovo je to čuo, ali je bio oficir, pa je to bio malo ovako čovjek. Kaže, ostavite, kaže, pa kaže, smuhaćem, uradit ćemo mi to, smuhaćem. On gleda. Majstore, dajte ti ja štof ovamo. Pa kaže, što? A čuo sam ja šta ste vi rekli, da ćete vi da smuhate. Da bi to ne bi smuhali, kaže, idem ja, kaže. E, pa dobro, i neka anegdota, je li tako? Jeste, to je stvarno tako bilo. Posle onaj čovjek kaže, ba što ste mu tako rekli, on je čovjek vrlo osjetljiv, onaj, taj Bora, ali on je bio krupan, visok čovjek, i stvarno, da sina, što je bio u Šapcu, pa šta ja znam, to je elitno društvo, bankari, šta ja znam, ko je to sve šio kod Mige, to je sve bilo njegovo društvo. Mm-hmm. I oni kamenošorci, to su bili tu, Rocky Boxer, ne znam, Manđa, ne znam, Šuga, Belovuković, Rade, Popović, on u Americi živi, to je sve bilo Migina mušterija, to su sve bili Steva Stojićević, što mu je ova tašta bila korjačica u Stojana Novakovića. Dakle, eto, prisjećamo se i nekih starih imena. Da kažemo koliko je uopšte bilo radnji tada, kada ste i vi počinjali, hoćemo da se setimo nekih poznatih. Radnije je tad bilo, kad sam se ja vratio iz Francuske, bilo je oko 24 krojačke radnje. Svi su imali posao preko glave. Jer sad ja nisam bio tu, ja sam bio tu jedno kratko vreme, kratko, 6-7 godina. Bio sam u Parizu radio i tad sam se vratio, sad otvorim krojačku radnju, konkurencija majstoru, ima radnja do njega i tamo još 3-4. Nisam mogu odmah dopstavljen, pa sam otvorio bio prodavnicu, a u dvorištu sam šio. Ovamo, kad ne radim u prodavnici pića, onda sam tamo šio. Šio sam za Dragog Domića, pevače, za, kako se zove sad ovaj mladi, Dragov sin. Da. Pa i Šabanje dolazi, još nije trojica, četvorica. A i danas dane radim za ovoga drugog, kako se zvao. Poznata imena, dakle. Poznata imena, jes, pa i danas dan donosi kod mene. I tako da je bilo posla puno, ali bilo i majstora puno. Bilo radnji puno krojački, jes. Bilo učenika krojača koji su radili. Ali sad neće niko ni da uđe u radnju. Dragice, šta ste vi tada, kada ste krenuli, šta se najviše tražilo? Vi ste šili obuću, koja se obuća najviše tražila? Da vam kažem, ja sam popravljala obuću. Dobro. Više. Šila ono što je trebalo da se popravi na cipelama, slama, nebitno. Radila sam sve. Sve rame uz rame s kolegama što su radili. Dobro. I flekice, i penđete, i lepljenje, i menjanje rajsve šlusa, i ušivanje, štopanje, sve se to radilo ravno. Sve što je potrebno za jednu cipelu da popravite. Mm-hmm. Kako ja to znam da kažem, donesu bolest, vratite je zdravo. Mm-hmm. Znači, sve što je bilo da se radi na inicijativu mušterija, imate jaku mašinu, da li biste mogli da primar radi, porubite farmerice, zamenite rajsve šusne farmerice, na nekoj debio jakni. Krenula sam i to normalno, još dodatno usto da se radi
I tu je bilo posla isto, ali prvenstveno sam obuću radila, ali to i volim. To je ono, znala sam od stare da izađe nova patika, cipela, nebitno šta, da zamenim džon, isto tako jeste to posao, jak sve, ali se odradi. Na početku je bilo jako teško, kao što mi kaže Miša, da steknete to poverenje, jer uđete u kolo s kolegama koji imaju jako mnogo više iskustva od vas kao samostalni radnici, gde su muškarci, gde je kod nas tipično, to je muški posao, da. To nije za ženu. Da. I kad ste krenuli, bilo je tu razne anegdota, gde šta, kako, hoće li se to odraditi, da provere, ja sam počela da radim, pa odnesu, pa vrati, nisu sigurni da ostave cipelu. Na kraju posle, ti svi koji su bili toliko, ajde da kažem, skeptici prema mom radu, od njih sam najviše mušterija, doveli su ih, jer su bili prezadovoljni radom i imali su poverenje. Na kraju je preraslo to u jedan ozbiljan rad i radilo je se, što kaže kolega Miša, na početku je bilo posla, radite po ceo dan bez pauze, da ne signete ni da jedete kafu, da ne popijete, zaboravite i za kafu, za sve. Sad već ne. Sad već pričat ćemo i o ovom sadašnjem vremenu. Kada ste vi otvorili vašu radnju, to je u naselju Benska Bara, je li tako? Da. Koliko da. Ste držali radnju, sada ste je zatvorili? Da, jesam. Ja sam 15 godina držala radnju. Prvo sam radila u calu i potom kada se on rasformirao, odnosno posle sale je prešao u naziv Borovo. Dobro. Kad se to raspalo sve, sticajmo okolnosti, pozatvaralo se, ja sam onda prešla kao samostalni, da vršim to da radim, jer sam to i volela i želala sam da nastavim to da radim i neka je s njegovog momenta. I sad, kad bih trebala da biram da krenem, ja bih ponovno opet to isto krenula da radim. Na osnovu svog posla ste i kuću sagradili, je li tako? Da, na osnovu taj moj posao koji sam ja počela da radim, ja sam sa njim odhranila troje dece, sam samohrana majka i uspela sam od toga da sebi kupim kuću, da jednu staru, da je renoviram, da sredim, u kojoj saživim sa svojom decom, tako da se moglo da se zaradi, da se radi, da se zaradi. Dobro. Mišo, vi kada ste otvorili vašu radnju, šta se najviše tražilo? Koliko se šilo? Eto, rekli ste da je bilo rezervisano i unapred. Pa šilo se, odela se šila puno. Puno se odela šila. Pogotovo kad dođe, kažem, pred Novu godinu, pred Božić, pred praznike, tako te. To se nije se pitalo koliko košta. Sam daj da se uradi. Da se, jer bilo je to puno svega, živelo se u Šapcu. To je bilo zabave, to je bilo. Ne znam, ne mogu da nabrojim koliko je bilo zabava tih. I onda se to obračilo. Svaki praznik je obeležavan. Da. I što u svakom poslu, ja mislim i u vašem da je isto poslu, pred praznike, jako mnogo posla imamo. I ja sam znala, što vi kažete, to je svaki praznik, ja dođem uveče, tipa evo Nova godina, 31. Nema to veze što je 31. Da. Ja radim do 5, 6, 7 sati sam znala da radim, ali opet uvek kažemo isplatilo je se sve to što je se radilo. To vam se vratilo na neku drugu stranu. Znači, vi morate da uložite sebe u nešto da biste dobili. Naravno. Mušterije, zahtjevi se moraju ispoštovati, je li tako? Da, kada da, imate da. Jednu mušteriju godinama unazad. Mušterija stekne poverenje, pa onda dolazi i sama. Sad bi otvorio jedan iza mene novi. Vidim da je radi i on sad, imate i sitnica koje kakvi. Ali kaže, neće ako njega, ja sam naviku kod tebe. Ja, naravno. Ja kažem njemu, slušaj, on ako zna dobro, on će vas zadovoljiti, ali ako nije, onda nije sigurno. Treba da ima temelj da bi znao da, jer ne zna se kakva će mušterija doći i šta će da traži. Naravno. A ti mora da znaš da jednu radiš. Da, da. Da nema tajne tu. Međutim, pojedin dođe i kaže, nisam siguran kod drugih, ja sam došao kod tebe, ja kažem, pa ne mogu tako brzo zato što imam puno posla. Dobro. Sačekat ću, ja kažem. I tako to, i danas dan, i baš jedan dođe mi kaže, pa nemoj zažuriš, kaže, ako ne može ove nedelje, bit će od nedelje gotovo. Dobro, da. Važi, ajde. Dobro, da kažemo da se uz rečno vremena dosta radilo. Šta je to što se danas traži kada vam dođu mušterije? Pa većinom su popravke. Kupe gotova odela, puno je butika. Dobro.
Ima baš tu u komšilugijom šatita, imaju, šta ja znam, to šalju kod mene. I onda imaju poverenje u mene i treba da se skrati rukavi, ovi novi sa što rade neki, ne znaju da vrate ono što je nekad, kao je kako je rukav bio, da ga tako vrate sve. Nego, kaže, mi to ne znamo, kaže, on mora skrati, ali ne zna da popravi rukave, da skrati, da stesni, da ima ko kupi malo veće, pa onda treba malo se suzi. Mm-hmm. Nisu sigurni u sebe, ne mogu da urade to i onda je to i kod mene. I tako ima to puno popravki, ima najviše. Dakle, popravki. Jeste, ali većinom se sad Texas radi. Mm-hmm. Texas, a toga ima pantalona. Oni koji su pocepaju, kažu, možeš ti da pocepaš sam, ne znam ja to rekao, to samo tamo fabrika ima koja cepa, ja da pocepam, nekako mi žao da pocepam nove pantalone. Da. Kakve su cene kada pričamo o tim popravkama? Je li to skupo sada građanima? Ta cenovnik postoji, ko zna koliko ima, 10-12 godina i po njemu upravljaš se, nekom je skupo, a neko kaže, evo, još časti od ozgo. Kako kome, kako ko. Mm-hmm. Ja skoro sam imao jednome, popravimo dvoje kratke pantalone i on poslao ženu i daje 100 dinara. Tako, 100 dinara po komadu. Ne znam, je on dao 100 dinara. Pa dobro. Dešava se da vam i ostave, jel tako, pantalone po nekoliko mjeseci da vam ostanu u radnju, da niko ne dođe po njih, jel ima i takvi slučajeva? Ima jedno, pa 60-70 stvari i trenerki i ne znam šta nema. Ne znam šta nema. Mali od dečiji, trenerkica i kod čega, valjda deca su porasla i ne treba ne, im više. Ne treba više. I ne treba im više, onda imaju koji su stvarno dođu iz inostranstva i donose popune torbe. I sad zaboravi da ponese i onda stoji to tu godinu dana i poslije zaboravi i ne dođe više. I ima puno stvari. Šta se dešava sa tim stvarima? Pa eno stoji tamo u radnji, čekam. Čekam kad će da dođe i ja kao žurim da završim, kao i svaki dužan dinar, mora obaveze da se plaća i mora se živi. Međutim, da li zaborave i čak i ovaj buvljak na mnogo. To sam htjela da vas pitam. Koliko je buvljak uticao uopšte na vaš rad? No. Dragice, kažete, dođu da vam da poprave cipele i kada im kažete cenu, oni kažu da manje sam platio uopšte cijele cipele na buvljaku. A primjer, dođe donese, na primjer, kupi i cipelu na buvljaku koja, ajde da kažemo, polunova je. Ja ne mogu da kažem sad da je to neki krš od cipele. Da, ne. Da. Donese i ajde, stavio bi da zaštiti flekicu, penčet. Ja kad kažem cenu, kažem, ja mogu da kupim takih dvoje na buvljaku, ja to neću da radim. I on se okrene i ode. Buvljak je jako mnogo uticao. Što se tiče nas, previše second handi su isto tako jako puno utiču na ovaj sam naš rad, tako da s te strane smo mi jako ugroženi. Jeste. Jer neće da vam kažem niko, oni odu tamo kupe za 100-150 dinara, neće niko dođe da nam. Mi dok kupimo materijal, dok kupim lepak, dok kupim eksere, dok ja moram da se ugradim, tu ja imam obaveze oko lokala, obaveze državi i ajte da kažem da ostane jedna minimalna plata da je ja zaradim. Znači, ja moram da prevaziđem tu cenu koju su oni kupili na pijaci. On neće to meni da plati. Jeste iz tih razloga upravo i zatvorili radnju? Da. Kad jer ste zatvorili radnju? Pa, otprilike ima 2 mjeseca. Mm-hmm. Jer je sve manje i manje popravki. I kad vam donesu, što kaže Miša, ucenjuju vas prosto sa cenom. Je, pa kaže. Pa to je skupo, kaže. Da. Pa ja sam vrednuju rad. Ja mogu da kupim 2, kaže, jakne na pijaci za te pare. Pa kažem, kupi. I on ne može tebi, pogotovo ako imate svoj lokal, svoj prostor, pađe, da se malo nekako i uklopite i nešto, ajte, da. Ali ako morate da ga plaćate i zakupinu i državi i sve, ne možete. Mm-hmm. Dragice, koliko ima obućara u Šapcu? Upoznati ste sigurno sa situacijom. Pa nema ih puno. Nema puno. Mm-hmm. Nema puno. Ja mislim da negde oko 4-5. Na Kamičku imate, ja ne znam da li još uvek... Apostolka, da li oni rade još? Radi, znači to oni je... Oni i prodaju i rade da. I popravku, da. Imate njega, imate u Masarikovoj 2, na autobuskoj stanici 1. Da, ima ona što u ulici, kako se ide...
Iz Masarka je tamo Žića. Pa Račinova Žića, da, da. Imate ovamo Brodić, sad je neko umjesto pokuda Brodića otvorio. I ove, nemate, možda četiri to pet. Mali broje. Ima i ovdje jednako da tu prema pijaci tu. E sad ja ovo ne znam da popravo, ovdje su prodaju novine gdje je. A da, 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 tačno, tačno, on i prodaje papuče i to je onak u sklopu, ali on samo radi flekice. E pa je to je samo, da. I komunicirate sa njima, samo mi kažu. Da, da. I uvijek od njih posla. Slabo. Isto. Nemaju ni oni nešto posla, komuniciramo mi jedni sa drugima. Ima par kolega koji nemaju mašinu, pa pošalju. Ili donesu da ja odradim za njih, ili pošalju mušteriju njihovu. Idite, odnesite kod koleginice, ona će raditi. Komuniciramo sasvim korektan odnos, svi mi radimo za sebe. Znate, i lepo je da je zdrava konkurencija na tržištu, jer svi da radimo, to bi bilo lepo. Da svi radimo svoj posao, da svi drugi i tako radi, da svi imamo jedni od drugih. To je zdrava konkurencija, da je imamo. Pa kod mene i danas je bila mušterija jedna i donese mi nešto da radim, ali to je tako tanko, a kod mene je jaka mašina, farfavka, ona cik-cak, jer tu je onaj prorez veliki. I sad, ako stavim tanko, a devela iglama probije to, joći mi seče, ja kad znate šta. Ja bi vam drage volje uradio, ali plašim se da ne pokvarim, pa nećete imati ni vi ni ja ništa. Pogledajte, ako ima neka krešta koja ima bagatu, to je tanka iglica koja će da uradi to, ali ja ne bi vam pribio to. Pa kar dobro, hvala. Pošalje mi, sad sam poslao opet neka, donese mi neke tašne. A kad nemojte meni tašno, ja nisam tašnir. I te tamo u 51 ima papir neki piše iza muzičke škole. Dakle, traži sve da se radi. 51 tamo, kažem, oni popravljaju i rajfešu se i stavljaju, pa onda ima onaj tamo Žića, kažem, ako nema kod ovoga, ima kod onoga kuće, kažem, čovjek će vam primiti i raditi. Jer on ima mašinu za to, ja ne mogu. Da, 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 u pravu. Pa kažem, nije to nešto debelo. Jeste, ali to je ugao neki koji ja ne mogu da stavim pod mašinu da sanijem. Da, nemamo mi u gradu ni tašnera više zvanično. Pa neće onaj da radi u Krađorđevoj. Umro je Ratko. Nema više Ratka, niko nije nasledio. E, hoćemo baš o tome da pričamo. Koliko se mladi interesuju za posao? Jeste li uspeli na svoju decu da prenesete? Evo, Mišo, vaš sin je preuzeo radnju od vas, jel' tako? Nije, on je naučio da tera mašinu, ali da nešto šije nije bio. Pošto je, voljda, ni mati mu to išla, je završila taj kurs neki u Vladimiricom, gdje je krojački, ali nije... Ostalo u tome ne vole. Donese meni dugme duše. Imaš konac, imaš živu, tamo u šivu kući. Jeste li imali neke mlade koji su želeli da izuče zanat od vas? Nema, nema. Dolazili su par puta, par njih sa sela koji bi, kad imam žensko dete, želeo bi da nauči malo da nešto šije. Šta ja znam, išla je u školu pa napustila, pa sad treba da suda, a nema ništa kod sebe nekog zanata. Da vam kažem, rekao, ja mesta nemam, a i... U penziji sam, ne znam da li ja to smijem, a sin nije tu, nega se vodi radnje. Jeste li vi uspeli na vašu decu da prenesete? Ne, pa znate šta, nisu nešto, stariji sin je pokušao, ali mu ne ide to. I odustaje, ja sam mu rekla, ono što vidim ja da mu ne ide, da to neće biti ono što treba, da se dete džabe ne muči. Znači nemoj, ti nisi za to. Mlađi sin i džene, o tom potom, ako mu se stvori želja, ja ih nisam terala, iskreno rečeno, ja sam mu prenela ono što treba i tu sam još da mu pomognem. Ako bude bio zainteresovan da nastavi, ako to neko bolje vreme bude bilo, da može da se radi. Iskreno, mladi da su dolazili, dvojice su dolazili, napustili su posle drugog, četvrtog dana, jer neće da rade, kaže da je to jako puno da se radi, da bi se zaradilo. Znaš, mladi svijet hoće brzu zaradu. Neće niko da vam sedi danas, ceo dan da radi. U tom je problem. Malo je da vam kažem i naše društvo ovo. I tu ima jako mnogo. Jako je, na primjer, po meni nelogično da jedan grad koji je poznat po zanatima bio, sad jednostavno ne možete naći prosto zanatljivu grupu. Da se to gasi. Zbog čega se gasi? Da li država pomaže zanatlijama? Ne. Ja otvoreno mogu da kažem ne, stojim iza toga. Pa šta ako je pomogla s tim što nas je slobodila ti kasa i šta ja znam toga? Nije to neka pomoć. To nije to neka... Iskreno rečeno, da vam kažem, i nije nikakva druga pomoć, nema ništa, da vam kažem. Mi smo imali svoju fabriku obuće, ugasili smo i to. Da. I to nema, i niko se nije zainteresovao.
bilo je to, ali zašto? Političke svrhe iskorišćeno. Mm-hmm. Molim vas. Dokle više, sve dok ne mi politika umešana u neke stvari, da, mi to nećemo moći da, da rešimo, pitanje to. Da. Jako mnogo je otišlo u neku stranu u koju ne treba da ide. Mm-hmm. Ali svaki zanat u jednoj zemlji, u jednoj državi je potreban. Ja mislim da se samo kod nas zanat ne vrednuje. U svim drugim državama se zanat mnogo više vrednuje. Kroz kontakte pojedinih ljudi koji žive, koji dolaze, dobro, kao moje mušterije, mm-hmm, gde i sami komentarišu i kažu, to što vi radite ovde, da dođete da radite, mm-hmm, negde na drugoj strani, mnogo više biste imali zarade i mnogo bi drugačije bilo. Ljubice i država više, mm-hmm, kao država, kao vlast, tim ljudima, ko pomaže, nego kod nas ovde što je. Mm-hmm. Na koji način jesu vam rekli? Nisu, mm-hmm, komentarisali, nisu ništa, ali su rekli da su oni mnogo povlašćeniji nego mi. Mm-hmm. Evo, Mišo, vi ste bili u Francuskoj, je li tako? Da, radili ste tamo. Da, kako je iskustvo nosite? Pa oni mnogo više cene zanat nego ovde. Radilo se. Kad za koga nešto ste radili u Francuskoj, pa ćemo da kažem? Pa u početku smo radili za jednog Jevreja, Daviteksa. Mi smo pravili, imao je nekoliko butika u Parizu, ali pravili smo za njega i onda je to išlo dobro. Posle sam se premjestio za drugoga, međutim, morao sam da završim školu, kurs taj. Akademija, je li tako? Pa to se zove akademija. I akademija za specijalno krojača, je li tako? Pa da, nije hteo da me primi da radim ako ne završim da, to. Da, ako nemate, ali da vam ja kažem... Ja imam svoju diplomu, ali on kaže, slažem se ja, ali ovo je, kaže, nije važnije. Nije priznata, je li tako? Tako da sam ja bio treća ruka. Ovo je čovjek što sam ja radio za njega jedno vreme, bio je... On je radio za Dior, ali on je uzimao posao i on je odgovarao, tako ja nisam imao kontakta sa njim, ali sam imao sa ovom čovjeka. I on kaže, znaš da mu donesi mi da vidim, ali on to završio. I ja sam išao tamo. Pa to je bilo Tunižani, Marokanci, Libici, Libanci, Alžirci, ne znam ko sve nije. Svi govore francuski. Da. Nijedan nije uspio da završi za 6 mjeseci. A vi ste uspeli. A ja sam završio. Meni onaj profesor kaže, pa vi ste vrlo zainteresovani. Ja kažem, pa ja od toga živim. Da. Da. Zašto ste se vratili iz Francuske? A, pa to je druga priča. Mm-hmm. Ostala mi je tetka sama, jer ja sam tetkino dete. Mm-hmm. Tetka mi je ostala sama i kaže, ko će mene da gleda u 75 godina, ja ću da sudajem u Savi i ja kažem, ja idem da zaradim, napravim kuću i vraćam se. Ženim se, pravim kuću, ženim se i tako je bilo. Mm-hmm. 64. sam otišao, 71. sam se vratio, u maju sam srušio kuću, u oktobru sam se uselio i oženio se, svadbu pravio tako. Mm-hmm. To je išlo sve ekspresno. Ekspresno. E, tad je bila sretna. Da. Sretna. Dragice, postoji jedna zanimljiva priča u vezi mašine na kojoj vi radite. Hoćete da je podelite sa našim gledalcima? Da. Mašine se obično nasleđuju, je li tako? Da. A vi ste vašu kupili, je li tako? Kažete, kako ja je to bilo? Ja sam moju mašinu kupila i to mogu da vam kažem da sam je jako dugo tražila. Mm-hmm. Da je ona kupim. Sada ima veliku ima vrednost, je li tako? Veliku vrednost, to su stare mašine, takozvane skakačice. Dobro. Jer ona ne sme da vuče kožu, pogotovo ako vam je gotova cipela da je istegli gore ili nešto. Ona kad radi ima specijalan princip, ona poskakuje kad radi. Znači ne ide kao ove mašine, to znate vi, gospodin Mišo. Ne ide ravno, nego poskakuje i ide. Dobro. Nju mi je prodao jedan gospodin, nažalost umro je, iza Pančeva, jedno selo, gde nisu hteli ni sin, ni unuk da naslede njegov zanat. On je prvo odbijao da je proda. I rekao da to se ne prodaje, to se ostavlja u nasleđe. Kad je majstor jedan koji održava te mašine, preko kojeg sam ja išla da tražim mašinu, izuzetno, to je u Beogradu samo čovjek jedan koji održava te mašine, kad je rekao da je u pitanju žena da hoće da radi. On je prvo rekao želi da vidi mene, pa tek onda da razgovaramo o mašini. Mm-hmm. Ja sam se normalno spakovala, otišla, došla sam, on je plakao, prvo je plakao što mora da se rastane od nje, jer je on nasledio od svog oca tu mašinu. Da, pa to ide kontinuirano. Sklonio na kolena, da. Ali posle mi kaže, od radosti mi je drago i drago mi je da hoće jedna žena da počne da radi sa tim. Drago mi je i bili smo u kontaktu. Kaže vam, do pre možda par godina je nažalost umro. Imala sam veliku podršku od njega, još to što od alata je on meni dao i uvek je zvao, pitao i uvek je pitao
za savjet da mi da. Uvijek sam mogla, ako mi nešto zatreba, da ga pitam za savjet. Mm-hmm. Uvijek je želao da podeli to. Vi tu mašinu nećete prodavati, ne. Tako? Ja je neću. Ja sam rekla dok sam živa je prodavati neću. Mm-hmm. To je sigurno, ali mislim da neće ni deca. Jer znaju koliko ona meni vredila, znaju koliko je ta mašina nama donela. Na toj mašini, ja kažem, ja sam odgajila njih troje, kupila krov nad glavom, jednostavno živela od te mašine. Mm-hmm. To je zaista lepo, što i oni cene vaš rad, jel' tako? Da. Mišo, šta će biti sa vašom radnjom kada vi prestanete da radite? Šta će biti? Ne znate? Ne zna se ništa. Mm-hmm. Možda se desi da izdam nekome, ali dok će raditi, ja šta bi drugo? Da. Šta bi drugo? Ne, ne, šta. Da se svađam sa ženom, ona gleda njene serije, ja bi moje sporti, šta ja znam. Ali znate šta? I ja lepo u radnju i... Mi nećemo moći tako lako da se tu našeg posla oslobodimo. Ne može, ne može. Ne možete, to je nešto... To je ljubav, jel' tako? E, to je ono što sam vam rekla na početku. Da, morate da volite. Da zanat, ako hoćete da ga radite i da imate uspeha u radu, morate da ga volite. Da ga volite. I da nema šta se ne može se uraditi. Da. Nema šta se ne može uraditi. Kod mene, na primjer, možda malo sad to ispada hvala. Dobro. Ali dođem u štiri i kad uđem unutra i kaže, znate šta nas su poslali kod vas da dođemo, kaže, samo da vi ovo možete da uradite. Jel možete? Uvijek može. Ali kad kažete može, vi morate da sednete, da nađete načina na koji ćete to da odradite. Da. Da uradite. Ako ste već rekli da može, naravno. Morate da iznađete. Mm-hmm. Znači, ima ljudi koji ne prave pitanje za cenu. A ima kad dođete i vidite da je ga nekog muka natrlao da nešto uradi, i tu ne možete da gledate cenu. Mm-hmm. Znači, ne možete uvek da naplatite svoj trud i rad onoliko koliko vredi. Ne može, tačno, ne može. Mm-hmm. Nema šanse. Nikad. Dragice, kakav je kvalitet obuće koja se danas prodaje po prodavnicama? Jako loš. Iskreno rečeno. A obuća se sad radi samo da bi se prodala. A radi se modernska obuća. Radi se obuća koja prati modu. Ta obuća nema kvaliteta. A i vremenske prilike. I vremenske prilike, baš tako. Nisam znao, moj sin kaže, hoćete za kišu ili... A ne smete nositi kad je kiša ili kad je sumo. Znači, tako, obuća... Ja sada pogledam, zar i toga ima? Da, da. I ne možete vi, nemate, znalo je se pre u dobra stara vremena, salonka koja po meni je neprevaziđena cipela. Cipela za sva vremena, je li tako? Cipela za sva vremena. Da, uvijek. Oni uvijek su je elegant. Unakazili sad. Od nje stvarajući koje kakve još dodatno nešto. I sad ne možete naći kvalitetnu salonku da kupite. Možete. Ja ne kažem možete. Ali je to i cijena. Za nas podnevlje to nije. Mm-hmm. Radi se modernska. Obuća bez kvaliteta. Jako malo kvaliteta ima. Ako je kvalitetno lice, nije džon. Ako je džon, nije lice kvalitetno. Ne usklađuju više taj kvalitet, nema više toga. Mm-hmm. Iako su mnogo Kinezi odradili na svemu tome, oni jako mnogo otkupuju licenci što mi i ne znamo. Ja sam malo vršila jedno istraživanje što se tiče kvaliteta te obuće, se tiče obuće same kao obuće. Mnogo ne znamo, ni ja nisam znala do tad koliko su Kinezi otkupili licenci, pod čijom licencom rade oni, ali je to njihovo. Jako mnogo italijanske licencije, na primjer, prodato. Parijske licencije prodato. Mm-hmm. Oni to rade sve u njihovim fabrikama. I tu je taj nekvalitet. Da. Uz nužno poštovanje prema tim ljudima, prema toj naciji, ali oni su nacija koja radi na broj, na komad. Oni ne rade na kvalitetu. Mm-hmm. I tu je omaška u kvalitetu, zato nam jeste obuća takva kakva. Obuća koja ne može dugo da traje, je li tako? Nema tu. I tu vi ne možete na toj obući nešto puno ni da popravljate. Da. I kad je popravljate, to su muke da je popravite. Jel vam se žale građani, jel vam donose takvu obuću? Uf, ne pitajte. Bude svega. Svega ima. Kad on svi kaže, raspala mi se dva obuvanja, pa ono, tu su psovke za Kineze, svašta, da vam ne pričamo već više to... I oni sami znaju, građani sami znaju šta je, ali malo da vam kažem i naša materijalno stanje situacija je takva kakva. Tako je, kupovna moć čini svoje, je li tako? Kako da ne? Čini se da škola primijenjenih umetnosti ipak neguje zanat u Šapcu i da ima interesovanja i od drugih učenika iz drugih gradova, ne samo iz Šapca. Da. Kako vi komentarišete, je li to dobra nada da će ostati zanat u Šapcu? Pa bio bi red.
To bi bilo jako lepo kad bi se to održalo i kad bi se to nastavilo tako. Uključuje se i druge škole, ja čujem ovamo kod Zorke škola neka tehnička. Ima tamo, pitam ja jednoga, on je profesor, ne znam šta je ovamo u Šegrsku, tamo metalci, tamo što još ima nešto, ide i on u penziju. Ja pitam njega, pa dobro, a gde je tekstilci, gde uže, pa to kao tamo u tehničkoj školi ide. Da, da. Dobro, to je to tako. Omladina se ipak interesuje, je li tako? Pa ima. Lepo je što je to baš u našem gradu. Da, pa ima. Ali ne interesuje se ne za sve zanate. Nisu baš zainteresovani. Tipa, na primjer, za obućara nema. On je ugašen zanat, on nije još. Malo za savremenije zanate, to da. Idu za savremenije, te zanate hoće. To su vam frizeri, zlatari, velinice. Ovo su već manja odeljenja sa manjim brojem. Krojači, da. Stilski krojači, to je upravo u školi primenjenih umetnosti. Jeste, jer oni taj neki stilski, ajte tu modu prate sad, idu. Modni kreatori više. Modni kreatori više, nego da će onda bude majstor da sedi i zaradi kao gospodin Miša ili ja. Da sedi danas ceo dan da radi, da uzme on da sašije, da izvadi meru, da sašije po obliku čoveka, ne po konfekcijskom broju. Lako je šiti po konfekcijskom broju. Kad vi znate konfekcijski broj, nosi te proporcije. Ajde vi po osobi sašite odelo. E, to je majstor. Pa došao je jedan i kaže, možda mi sašiš odelo, kažem Bogu, ali ti ne možeš da nađeš štop za odelo. To je isto problem. Nema, ne postoji. Ima sve neka sintetika, nešto, ali to nije štop. To je nešto rastegljivo, ni šta ja znam. I šta da radim? Idi i nađi da možeš da obučati ramena budu ovako skladna. Rukave, ako su malo duži, skraćemo, dužina ako je malo duža, dotirat ćemo pantalone, proširit ćemo ili tako, popravi se to, nađe se, inače materijala nema. Da, i to je problem. Oni uvezu materijal, ali oni uvezu i to uzmu ovih koji rade na više, fabrikanti, koji rade konfekciju i šta ostane, možda neki reslovi idu, Beograd traže da bi sašili pantalone od dobrog štofa. Nema, ne postoji. Ne radi nijedna fabrika, ni Vranje, ni Reskovac, ni Sombor, čiji Varteks, šta znam čije to sve bilo. Nema. Jumko, naša stara, nema više. Evo, kod nas, znate, bila je Astapa Borovo, sve to zatvoreno. Fabrika Beograd, industrija obuće Beograd. Vi nemate ništa, ne otvara se, ne ulaže se. Eto, u Šapcu, znate, jaka sam radila u fabrici, oko 1700 radnika je bilo, te 1700 porodice živjela od toga. Znate vi što to znači za jedan grad? Mnogo. Čini se da ipak manje fabrike se otvaraju, imamo i Leon. Pa imaju Italijani se otvorili ovu što je bila ovdje, cale u Vladimircima. Pa idu odavde žene tamo rade. Tako je, putuju i rade. Da, da. Idu tamo. Da. Evo, mi smo polako stigli do samog kraja večerašnje emisije. Meni je bilo jako zanimljivo. Hoćete nešto da kažete za kraj? Smo možda nešto propustili? Pa šta da kažemo? Ima li poboljšanja što se tiče zanata? Dok se ne... Pa nemate ni zanata krojačkog, ni šusterskog, ni stolara, ni bervera, nema. Mora temelj ima, znači on mora da uči 3 godine zanata da bi znao. Da bi bio majstor. Da bi bio majstor. A kako će on kad je dođe... Nemamo škole. Samo da pokaže kako šije mašina, ma nije to dovoljno. Dobiješ odelo, kaže, treba da mu preradiš odelo. Kako da preradiš kad ne zna čovjek? Kažu, dakle, da počnem da radim. Ne možeš da počneš kad ne znaš. Da. I zato kažem, dok se ne okrene to sve, da ponovo bude zanatske te radnje i zanatske škole da budu. Da, da, to je osnova. Zanata, pa nema stolar, ali žena kaže, idi, kaže, traži stolar, pa di da ga nađem ja, kad nigdje ne piše stolarska radnja. Ako ima neki stolar koji... Privatno radi. Jeste, pa kaže, pokvarila se, brava, ne znam ovo, ne znam ovo, ne vredi, šta je tako. Nema. Hvala vam puno, ja mogu samo da vam se zahvalim što ste podelili ovo iskustvo, sa mnom bilo je jako zanimljivo, još jednom kažem, sigurna sam i našim gledalcima. Hvala i vama što ste nas pozvali. Hvala i isto, ali kažem, teško za zanate, jer ne sve. Treba će mnogo vremena, mnogo vremena da se to sve dođe u svest naših ljudi i da se pokrene to nešto. Sami ne možemo, znači mora neko... Zaboravili smo, kažemo, i udruženja nekad. Da li postoje u Šapcu, u drugim gradovima postoje udruženja starih zanatlija? Pa ja ne znam, kod nas je postojao zanatski taj dom,
ne znam, u pozorištu, ono tamo vidim, tamo sad otvorim kafanče, šta ono kafanče, neko ima, nema, što se tiče toga nema, je koliko znamo. Tako da nema, dok se ne promene sam odnos prema zanatima, nema šanse za to. Jer stvarno je teško. Ja se iskreno nadam da će biti bolje. To je jedino što nam ostaje. Na toj nadi živimo, ali nekako to sporo stiže. Sporo stiže. Da li ćemo mi dočekati? Hvala vam. Neka naši mlađi dočekaju, nema veze. Hvala vam puno još jednom na učinjenom gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledalci. Evo, vidjeli ste jedan zanimljiv razgovor. Ostani dalje uz program televizije Kopernik u Zapad. Prijatno i doviđenje.